Ajde, pokaži mi ovo što si mi pokazao malo pre. Četiri sad, rekao si mi o djebi, pokazao si mi srednji prst, ti direktor unat. Samo nisam ja nikakav direktor. Pet sati, ti nisi direktor, šta si? Ne, ja sam inženjer. Pa vidim da nisi direktor. Pet sati čekam da popravite ovo. Čekaj. Šta? Šta sliješ ramenima? Ja sam privatnik. Ajde, popravi za ovo bre. Ajde, popravite ovo. I to što si mi pokazao srednji prst. Dobro, pre duže, pusti, nema veze, nema veze, ma nema veze. Šta bre nema veze? Ma nema veze. Pusti. Šta nema veze? Šta je bilo? Pa vi ste posekli to bre. A nisu namjerno. Šta? A nisu namjerno. Pa po drugi put. Ma dobro, dešava se, rade ljudi. Pa po drugi put bre čoveče, zašto niste došli odmah? Ko? Da, vi. Zato što nisi prijavio smenu. Ja, prijavio sam ja. Nego su ovi došli po njihovoj liniji vašoj, državnoj. Više, da, da. A ovo što si mi pokazivao, srednji prst. Ništa ja tebi nisam pokazivao. Ja, nisi? Ništa. Šta si mi rekao, odjebi? Ništa ja tebi nisam. Ništa nisi rekao. Ništa. Nemoj da zapuni snimaš. Da... Deži, nemoj da me udaraš. Ne udaram te, nemoj snimaš. Šta? Snimaj ću te. Kako imam pravo te snimam, zato što si bezobrazan, nevaspitan, zato što ne poštuješ starije, zato što ne poštuješ privatnika. Eto zato. Samo se ti skloni od mene, da ljudi završe svoj posao. Pa ti, Pa ti si bre čudo čoveka. Pa da, to što se foliraš tamo na tvom radnom mestu, to tamo se foliraj. Nemoj meni. Ajde, ajde, idi dalje, idi dalje. Evo sada, evo ti majstra, snimaj njega. Šta sam te bre dirao ja tebe? Snimaj majstra. Jesam te dirao? Ja sam samo vas snimao kako ste pretili gospodinu da će... Nisam vređao, ja... Imam snimak, evo sad ću vam pošaljati. Daj snimak. Idi i seci po drugi put, idi po treći put i seci. Idi po treći put. Sram vas bilo. Objavit će ovo, gospodine. Kako ste rekli?